Alo? Alo? Come baba? Hey premier. Hey premier. Artan ovde, artan be? Artan be na ali maljot. O, autovčove, kaj si bil autovčove, ne sem te videl, odko se dogovarjamo za 27. april. O, bav to ima vidjeti. Ovo je, eto, zjudat godinite, lijepo je bilo dok je trajalo, nije trajalo kratko, 22 godine, ama ja sam fačao malce pomalac. Kaži Auton, imaš nekoj problem? Vidi, gospodin, vidi iz Mađarska, vidi, saga mi ja kako tebe da pridamo drugata strana. Ama ne možem da ležam u gepek, be, me boli to kičmata od sedenja u Audi na komšija. Znaš onaj komšija što sam ga zajmel na Audi? O, Autovčo, to je problem. Ke mora peški da fateš od drugata strana da predeš. Da ti se ispeji kičmata. Ne, do neka petučuješ, taka. Brzo odenje, ti tek toga znaš ja kako udev na kej, brzo odenje, taka malce neubovo za gledanje, ama brzo se uvodi. Aba će prodam, ama će me snimat kameri, ej, će me fača tamo, rakurs, znaš ona film mađijski, će me fača. Vidi, ke bu se javiš na Batučanmi, ko znaš Batučanmi, be? Batučanmi, be? So svi mu stoji ga v te džamri. I on ima jedan električa, ke ti svedi za kamerite. Ke ti svedi. Ko biva nego za to, za kameri, za snimanje, za to mnogo je dobalo, mnogo. Ej, kaj ti tehna be? Abe, šefa be, abe, na koji mail da mu pišem? Kaj da go najdem? Na koji sagaš be? Sta ulica ove, na koji mail da mu pišem da Batučan grava, doma je ulicot. A zašto mora da duvneš? Pa si se zajua u nešto si plavao ti nešto tamo u Savi, Abe vidi kako da ti kažem, sme pravili lotarija, vikam ajde nova država, novo ime, dvojazičnost, nova lotarija, da fatime nekoj milionče, 5, 6, 2, 30, neli, da ima za decava nešto, ja sam kako soza čist, kako suza, vaka što vika crvičnik i saga mama mnogo dobar ima to, kako suza, ama malo sam se zigral. Mlače da ti kažem, nema fajde od komal. Komal ne se igla komal, samo državno. Od državno ti je sigurno. Su mleko jas, ama ke moraš da zeveš so tebi nekoj so diplomatski tabovi, ja taka napravim. So diplomatski tabovi i se leša rabotata. Aha, znači jedan električar i jedan šofer so diplomatski tabli. A ovaj šofer što on koga ne vozi, on prodava televizori, bela tehnika, nije to problem, nema da smeta. Ne be Autovčo, už je podobo, kim dade nekoj popustaca u jednicite i opet si od drugata strana. Nego koga ke stigneš tamo da mi go pozdraviš kuti. A, važi, od tebe da go pozdravam? Aha, od mene da go pozdraviš kuti. Kuti ke go pozdraviš peku, ali on nema da go primi. Nema da go primi, ama ovaj drugav će go primi, ej. I ključke mu dade, ja će dojde po mene. Abe ti samo pozdravi go kuti od šefot od Budimpešta i uživaj i donese si kiveš. O, vala šefe, hvala ti za sovet. Ako preminuje i nekoj drug da znaš, tebe ke te baram. Tebe i bratučete za elektrika, on je dobar. I ovo je što će se najde nekoj od diplomatija. Znači, to je uspeh. Ti što će kažeš, električar što će popravljava i diplomatija. Ke me bavaš Autovčo, ke me bavaš, сега baš ja pišujem najnovata knjiga. Na drugata strana na 1235 načini. Koliko keve ima za drugata strana, ova knjiga ke bide bestseller. Aj čao, сега idem da slavam Sveti Nikola. A hvala da go slaviš i njego, ajde, hvala ti mnogo, će ti se javim od Kosova, će ti puštam na ber.